Dobar dan ljudi, dobrodošli u Today I Play. Evo nas ponovo u WoWu i danas ćemo da igramo Jade Serpent Dungeon, znači dungeon, zmijski neki dungeon, nije bitno, uglavnom da je dungeon. Ovako, djeca, sam da ga nađem, evo ga, on je meni obilježen, znači idemo find group, evo, sad ćemo naći grupu, dobro, evo ga, već je našlo, super, imamo tu 4 bossa, sad vamo ljudi potvrđuju, da krenu igrati, ovako, malo ćemo pričekat, e, imamo ovo pismo još, čekaj, nisam, a dobro, ajmo na vesel. Evo ovako, tu je dungeon u kojem ćemo nešto da radimo, jel? Evo ovako, idemo. Evo vamo pokupite questove. Valjda. Jedan. Dva. Dobro. Ok, pošto sam ja tank, ja moram sve da istankam. Ovako, krenut ćemo prvo na onog bossa, u biti neprijatelj. Ok, da je jako zanimljiv, brzo umire, to mu je valjda mana. Ok, dobro, ajmo ljudi, idemo, pratite me, ja sam heroj ulice. Ja ću da vam pokažem kako se udara u ovu. Tako. Ovi, ovi padaju samo kad me vide. Vidite, vidite, boje. Dobro. Aj vidi, vršite te, idem ja na sljedećeg. Ovako, tu je neki vodeni. Baca, sipa vodu i se. Dobro. Evo ga prvi boss. Neki. Šta znam, čuvar bazena, tako, vjerojatno, na našem se tako prevodi. Wise Mari, neki mudrac. Da. Taktika je tu, znači da ga napadnete, pa šta bude, bude. Taktika se uči usput. Da vidimo, svi spremni. Ready check, nije to ready check je samo za raid, to nema veze. Napisat ćemo im jesu ready. Ready. A valjda jesu. Eno, on je već napol. Neće da me sluša. Misli da je on tank valjda, jel? Dobro, znači tu šta trebamo, znači učimo odmah u trku. Uvamo se, znači neka kugla pojavila. Dobro, valjda ne smijemo stojati u vodi. Dok se on ovaj brčka. Šta, e, ove arcove treba gubiti. Ja. Pretpostavljam. Zanimljivo. Ovaj boss je stvarno ekstra. Čekaj, da vidim. Kad ćemo da ga napadnemo? Evo još jedna, drška, drška, drška. Dobro. Vidi ga kako udara, uf, neki je opasno. Ja. Odi, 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 da te nauči. Dobro. Sad ćemo ovog da napadnem, ovaj se ne daje. Ovo je neki stvarno jeben. Čega? Nešto je rekao, ne, nisam ga ništa razumio. Šta je bacio mačka, mačka, mačka. Ok, još jedan ovac. Vamo vam ništa ne piše što trebate raditi, morate učiti trku. Šta vi mislite šta tu treba napraviti? Može jedan savjet sa strane. Savjet je udaraj pa put putre. Dobar savjet. Taj savjet radim i ja. Ali mi nekako ne ide baš, samo ubijamo ove adove. Šta on taj štit, jel imaš kakav caka, možda ne, nešto iz kupovi, ne?
Ništa. Evo ga, počeli smo ga marisat. Dobro, počeo je da piša tu u krug. Možda jak mlad ima. Mora da je puno piva popio. Neki alkoholičar 100%. Ok, je boss mrtav? Čini se da nije još. Da li preuzume neku novu formu ili samo glumi fejka da je mrtav? Kaže voda smiri me i umre. E dobro, a ja bi loot, dobio sam neke opanke. Neće valjat, ali ćemo ići na grid. Ajmo mi dalje, ljudi moji. Znači idemo sad tu kroz neka vrata koja nam se treba otvoriti. Open sesame. Izgleda ne danas. Ništa. Šta dalje? Šta dalje, dalje, dalje? Možda moramo i s druge strane. Točno, s druge strane. Pun pogodak. Ja i moja ekipa idemo s druge strane, jer mislimo da treba i s druge strane. Pošto je meni prvi put u ovom dungeonu, mislim da čak i nisam tako loš. Učenje u trku, to mi je specijalnost. U tome sam maher. Ovako, tu je neki patuljak samo vidljivi. Neka sova, neki šta je ovo. Ovo je neki elf. Hunter, dobro. On valjda lovi, lovac. Oho, tu imamo neprijatelja koji hoće da se druži s nama. Odi vamo. Sad ću ja njih da ih sredim. Uf, to skida energiju. Doktore, liječimo. Ko Boga znaš. Vidi ovoga kako puže, neki ljigavac. Ljigavac zvijer. Ne. Dobro, tu imamo neke scrollove. Ko hoće da uči, može učit. Ostati u njom hramu cijeli život i nešto naučit. Tu neka riba. Riba koja ne treba vodu. Dobro, ima valjda balon oko sebe vode. I tako se okreće po podu. To je neka nova fizika. Dobro, a neko ćemo gridat. A, šta se onaj zabio za zid? Valjda se boji nas. A čuj, kad ide Peter na vas, morate da se sakrije. Inače, to najbolje. Dobro. Sova, ne, sova, roda. Roda, sova, to je isto, samo drugčije izgleda. Ok, idemo mi dalje, da vidimo mi mapu gdje smo mi, a idemo u neki čazam, kazam, ne znam, sanktum. Evo neki majmun, neki tu tigrić i neka buba su nas napali. Hoće s nama da stupe u kontakt, ali to neće da dobro proći. Vamo isto imamo neki romana, scrollova i starih stvari. Ko će da luta može, slobodno, nemam ništa protiv. Ovo tu šta sad vamo, ne znam. Ovo je nešto privlači svoje učenike. Slapa ih u jedno. Ovo, to je neki majstor. Da mu se poklonimo. Ajde, ovo sad ćemo imati ovako bol. Možda bude blaži prema nama. Možda i ne. Ovo je momak hoće da ga pogodi samo strelom. Ovo ga moli da ga ne pogodi. Dobro, neko oni se malo tu pričaju, mi ćemo malo da odmorimo, koji sklek da napravimo, da si vratimo formu. Upade ovaj čovječ, ko vreće. Neke vatre kaže tu gore. Dobro, ja bi vam ovo preveo, ali ne vidim tako brzo počitat. Evo, napao opet ova ligavac. Puno ovi ljiga i morate ubiti, ali prošli ovaj dungeon. Valjda i negdje tu proizvode iza, ne znam. Pečnici ili nekoj
Ne znam čemu. Dobro. A majko moja, pa koliko je. Evo, sad su obuzeli našeg prijatelja i on će se pretvoriti u neku rugobu. U, on je sad napao nas. On misli sad da smo mi neprijatelji, ja bi ga trebao naravno tankat, pošto sam tank. Sad ću ja njega da ga istankam. I to jako dobro nama ide. On je pao jadan od muke. Nije više mogao da izdura s nama. Dobro. Vraća se učitelj. Kaže, sinko, bio si loš. Ja ću morat da te zamijenim. Pozdravit ću ti majku, dedu i tvoje. Jebi se, idiote. E, to je rekao, ja sam vam to fino preveo. Da vi znate o čem se tu radi, ovi su ošli bez mene, naravno. pravi ti, nemam šta reći. Evo, tu vam je nekakav kristal, wow. Divota. I vamo sve upali u nesvijes. Valjda imali su žurku sinu, pa su se nalili. Vjerojatno više nego što treba. Nema veze, neka oni odmaraju, sad će njima vode donijeti. Pa da im bude malo bolje. Evo, oni su na sljedećem bossu, ja moram tu nitro upalit. Sad ću ja do njih. Šta su oni, opet još jednu tu pobili grupu. Pa jesu bezobrazni, neće da me čekaju. A ja tank. Eto, vidite kakvi su to ljudi danas. To je nevjerojatno. To je nevjerojatno. Niko nema poštenja, ovaj, niko nema poštovanja. Čim ste stariji, više nita ništa ne valja, to je to. Dobro. Umjesto da bude obrat. Dobro. Tu ne idemo. Your force is a weak, kaže. Ma nema. E, pa to je boss. E, bro. Sad ću ja njega da tankam. Bez problema. Ovi momci samo njega ranjavaju. Dok ja njega tankam. Vidite kako ide na mene. Mene voli najviše. Onda mu se najviše sviđa. Ha, pretvorio se u zmaja. U koliki zmaj mali. Pa ovo ko u nekom crku. Dobro. I zmaj. Nije još gotov. Gotov. Evo, da vidimo. Loot je jako loš. Kao što vidite, ja imam epike. Oni meni bacaju tu neke plave gluposti. Ali ovo bit će se prodali. Ajde. Bar nešto vrijedi. Idemo mi na sljedećeg bossa i čini mi se da je to posljednji. Aha, evo, blatnjavi momci. Hoće da nas tu tuku. Ali ne mogu, zato što smo mi ekstra jaki. Okej, momci, umrite. Dobro, pravi ste. Odlično umir. E, kao što vidite, tu je neka buba ili šta već, nekako biće s drugog planeta koje je došlo da pokori ove jadne male pande tu, ne znam šta već, jadne pande. Ja ću mi da spasim sve i onda će meni te pande da peku kolače. Ja ću da budem sretan. Pa što vidite, moje tankanje, to je ultra dobro. Moje sposobnosti. Opa, e, momak, vidite. E, hoćeš mene? Dođi na mene, dođi. Ođi. Ođi, slušaj. Pustio neke tu duhove. Mi sad te duhove trebamo obit vam. Ne? Da, dobro. Čekaj. A, treba ovog duha, jel? Ubili su. Bravo. Ovi ljudi stvarno znaju da igraju. Ultra su dobri. Ok, boss je još malo gotov i to će biti uskoro završetak niskoga dungeona. Čudno je to što se zove niski dungeon, a ja nijedna zmije nisam. Svašta. Evo, dobio sam još plave opreme. To ćemo gridat. Biće za prodaju. I da vidimo vamo ovaj lijepi kraj, uvijek na što to liči. Wow, kako je lijepo. To je, čovjek bi poželio da živi ovdje.
Majko, gle ovo, skok odavlje i mrtam se. Dobro, ljudi moji, hvala vam, eto, što ste mi zahvalili za tenkanje, ošli bez pozdrava i vidimo se i drugi put. Eto, toliko od mene, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!